snimim nešto pa ću posle da vam kažem. Tanja, ozbilji se malo. Dok ne padne se taj. Smej se, Tanja, smej. A bolje leti se da bude. Dobre. Nemoj se. Ispusti kartu. Ajde, slušamo tvoje instrukcije. Ne. E, tako je jedan kadar. Sad ćemo još nešto drugo da uradim. Da 14. april 2013. godine, iako su naši meteorolozi slavni dali prognozu da će danas da bude kiša, da će da bude jako loše vreme, grupa onih planinara odvažnih, hrabrih, koji nisu poverovali toj prognozi, krenula je sa Mišom, odnosno sa mnom, na jedno lepo planinarsko putovanje. Posle pređenih nekde 80 km došli smo do mesta odakle počinje naš cilj, naše akcije. Danas cilj ovog planinarskog pohoda jeste obilazak prelepih vodopada u selu Zaskoci. Teško, ali se vidi kroz kameru ovo ovde. Ne vidim ti prdete. Molim? Ali vidiš sada? Čekaj. Ali vidiš sada? Čekaj. Tako. Ajde prdete da ti prs. Evo ga. Evo, mi se nalazimo ovde. Ne vidi se sada. Ne vidi se, stani. Stani. Ja ću održi prs, a ti... Ide. Gde, ovdje smo? Ne, ovdje, ovdje smo. Evo, Raskovci. Ovdje smo, znači na ovom mestu, kod ovog mora, eto. Samo malo. Mesto na kome se nalazimo jeste... Evo, gde se nalazimo kada gledamo našu kartu. A put levo, odnosno gore severno, ide do sela Zaskoci i onda nastavljamo put prema mestu Ilin Bara, gde se nalaze ti prelepi vodopadi. Ne, stani, još malo, još nešto hoću da... Znači, na ovom mestu se ovde nalazi. Znači, ja što pokaži, prstom idemo ovim putem ovde gore, dole. Čekaj malo samo. Na karti vam pokazujemo našu maršrutu kretanja. Dolazimo u selo Zaskoci i iznad prema mestu Ilin Bara na tom potezu. Dobro. Evo, pošto smo sada pogledali našu maršrutu kretanja na karti, ja ću vam reći još samo par napomena za ovaj planinarski pohod. Mi odavde ovim seoskim putem, koga vidimo ispred nas, krećemo do prvih kuća u selo Zaskoci. To je donji deo sela. Tu ćemo se zadržati jedno desetak minuta da bi planinare upoznao sa okolinom i sa novim planinarskim pohodima koje pripremam. Nakon toga nastavljamo putem do kraja sela Zaskoci na visini negde oko 1000 metara odatle. Posle razgovora sa mojim prijateljom koga sam ja upoznao ovde pre par godina, ulazimo u kanjon reke na kojoj se nalaze ovi prelepi vodopadi. Eto toliko. Put za Topli Do
Odavde se selo Topli Don nalazi na nekih 4-5 km. O tom selu nekom drugom prilikom. Nalazimo se na delu puta pred reke gde nema većih slapova. A kako idemo prema selu, pojavljaju se tu i tamo zbog visinske razlike i konfiguracije terena sve veći, zanimljivi, manji slapovi. To što da nas pripreme na ono što ćemo kasnije videti. Evo je jedna od varijanti. Drvo od stoke. Za jednu. Na izlasku iz sela nailazi se na deo puta gde je on malo proširen, a odakle puca veličanstven pogled na put kojim smo došli. Kuća mog prijatelja Ace, gde ćemo za par minuta da budemo. Gore ide za Babin Zub. Gore ide su. Kako izgleda ono sa hrastom? Ti postavljaj pitanje, ja ću odgovaram. Kod se nalazi, ja mislim, na oko na 1000 metra nadmorska visina. Može 800 do 1000 metra. Mesto gde se nalazimo i zašto smo ovde i zašto je moj prijatelj Aca, čim smo mi danas gosti, počeo da živi ovde, zašto je izabrao kuću da živi ovde, zašto se u vodopadi, da nam nešto ispriča o vodopadima koji se nalaze na ovom prostoru, pa evo, Aco, ja te prvo molim da počneš malo prvo o ovom mestu gde se nalazimo, posle toga malo bližu lokaciju gde se nalazimo, o reci čiji se žubor na nekih stotinu metara već čuje, pa eto malo da nam kažeš
sve ono što smatraš da je najinteresantnije, jer ti si čovek koji si rođen ovde, da, koji si da. Proveo, kako sam čuo, jedan deo svog detinjstva ovde, znači osoba koja najbolje poznaje ceo ovaj teren. Pa evo, zahvaljujući tebi sam ja pre par godina, ako se sećaš, kada sam krenuo prema ovom selu prvi put. Sećamo. I kada smo se upoznali u džipu prvi put. Toyota, džip Toyota. Doveo ovde da vidim ovu lepotu na čemu sam ti ja zahvalan, pa eto sada molim te, ispričaj što više tih stvari o ovome što sam ti postavio pitanje. Da. Nisu ovo klasična pitanja, jednostavno volim da iz tebe izvučem sve detalje vezane za opis lepote ovog kraja. Da. Eto. Ovo je mesto, ovde, selo Zaskovci, to je opština Pirot. Nalazi se negde na nadmorskoj visini 800 do 1000 metara, precizno baš. Samo trenutak, da, može. Može, aha. Dakle, rekao sam 800 do 1000 metara, ništa precizno, ali otprilike je tu. Priroda je čista, prelepa, netaknutna priroda, ono što naš narod kaže ovde. Dakle, čist vazduh, voda za piće isto čista, znači čistije ne može da bude od to. Ali, znaš, nadmorska visina na kojoj se nalazimo, otprilike? Ovde gde se mi nalazimo, to je, mislim, oko 1200 metara. Oko 1200 metara je ovo mesto gde se mi sada nalazimo, trenutno gde se nalazimo na kuće. Da, da. Znači, to je idealna visina za boravak i za ideal. Život na... Oh. Da. Izvini što sam te malo... To bolje ne može da bude. Vazduh je čist. Priroda netaknuta, znači to ne može bolje da bude. I čistije za čoveka, za čovekovo zdravlje. Za život. Uopšte, za život, da. E sada nešto malo o svom detinjstvu. Ja sam ovde detinjstvo, tu sam rođen. Detinjstvo mi je, u školu sam išao dole, u selo. Znači tu je bilo đaka oko 50 đaka bilo. Znači ti kada si se rodio, ako sam ti dobro razumeo, ti se rodio u ovoj kući, ovde, na ovom mestu i odavde si išao do sela Zaskoci. Koliko ima? 3 km. U jednom pravcu. Znači oko 7-8 km. Znači ti si išao svaki dan si išao? Svaki dan u školu. Od prvi do četvrti razred, a posle do osmi razred u Temsku smo išli. Pa onda u Temsku. Da, sada nastavim malo... Ljudi ovde, tad je bilo ljudi puno ovde, sad se dosta iselilo, ali ima ljudi koji dosta se vratio i hoće da se vrate ovde, da žive. Baš znači vreme čini svoje. Čini da ljudi posle toliko vremena ponovo da se vrate ovde da žive. Da nam ispriče malo o lepoti ovog kraja, o ovoj reci sa kojom si ti mene upoznao i jednostavno ja sam postao maltene zavisnik te reke. Ja već 3-4 puta dolazim ovde, juče sam bio, evo danas opet pripremamo sledeći naš dolazak, će opet biti na ovom potezu, pa malo ispričaj o toj reci, o njenom izvoru, o toku, o vodopadima, koji se nalaze, pošto ti znaš... Da, izvor ove reke, tamo gde ide, stalno gde se posećuje, on je negde na kilometar od nas, najviše gore. Znači, to će da odemo, baš će nađemo... Znači, sledeći put, kada naš, sledeći moj dolazak, u ovom sastavu, u nekom drugom trećem... Da, idemo direktno... Kod izvora, znači duž reke, direktno do izvora idemo. Ali ćemo da, prošli put si mi obećao da će da nas vodiš tokom reke, znači sve kanjonom reke. Baš sve duž reke idemo, direktno do izvora, to je negde 800 do 1000 metara, nema više, nije više. Odavde? Da, da. I mesto na kome se nalazi taj izvor, kako se zove? To mesto se zove Ilijina bara. I otprilike koja je nadmorska visina? Oko 1400 metara, jer Babezim je na 1700, znači, da. Tu je negdje 1300-1400 metara, izvor, znači, otprilike to. I sada, znaš dužinu te reke do njenog uliva u
Topodosku, od potplike? Može, tačno se zna. Znači, tu je kilometar i ovdje 4 i dole oko 7 km. Znači, 7-8 km do uliva u Topolske reke. Njena da. Dužina. I ta voda je čista, znači može se pije. Znači, gdje god hoćeš može se napiješ, znači, u tu vodu. Znači, i sada možemo da pijemo ovu slobodno, vodu bez ikakvih zakada. Bez ikakvih problema, znači tu ništa se ne baca. Nema otpad životinja i šta ti ja znam, smetlišta nekoga i ko zna šta sve. Znači, slobodno može se napiješ gdje god se nađeš. A od njenog izvora do ovdje, dole do Temske, ali ima da neko slučajno baca neke otpadke ili nešto tako da... Nema. Može se negdje baciti, ali to je daleko od reku. Znači, nema, evo, kad baš poslije kad idemo, možda vidimo, znači, nema nigdje blizu... Mi smo i jučer bili i pre... Nema. Kad smo bili na ovaj deo dole, nisam vidio nigdje slobodno da slobodno. Je bilo ko... Ali ovdje, opet kažem, pogotovo do Zaskočke reke dole, znači, slobodno može se pije. Sada gledaj, na karti piše tamo Terzijska, da je ovo Terzijska reka. Da li je to Terzijska reka ili je ovo Zaskovačka reka? Pa može da kažemo do selo da je to Terzijska reka. A o selo Zaskovačka. Sad nije jasno i jadno. Sad ću da uzmem kartu, molim te. Pošto da se ti pogleda, ovdje da. Najbolje poznaješ ovaj kraj. Znači, dole, dokle je Terzijska reka, a odakle je Zaskovačka reka. Tanja, dođi ovdje. Evo ti, ovdje nam... Samo malo. Gledaj, drži tu. Tanja, pređi s ove strane. Pa da on pokaže ovdje, gledaj. A ja ću da usmerim kameru. Razumeš? Pogledaj tu. Topli do. Topli do. Čekaj, samo. To je kamen bolvar. To će da vam pokažem gore kad izađemo. Evo, 1420 metra, lepo sam ja rekao, nadmorska visina. Znači, da, ispod oko 1400 metara... Trigon, Tanja, ne pomeraj mi. Evo, bolvan, tu je izvor ove reke. Čekaj, malo. Znači, tu, da li ispod trigonometarske mjere? To je trigonometar, znači to je neka zaravan. Da li da. Ona tu izvire ispod zaravni? Ili je, pokaži mi prst otprilike. Ovo je Jabučka najviše, tu su hoteli. Dobro. Ovdje, tu je baš izvor, bolvan. Tu, jeste, dobro. Bolvan. Tu je izvor. I sada tolik. Prati dole gdje se ona kreće. Ona se kreće tu. Tako, polako. Evo ovdje, Zaskovci. E sad, ono što sam te malo prepitao, evo, ti kažeš... Evo, Brezovačka čuka, to je ovo nam, onaj deo što se vidi. Dobro, nije to bitno. Gdje, na kom delu? Tu piše Terzijska reka. Ta Terzijska reka tu bi trebalo negdje da bude. Ovdje. Tu. Čekaj. Tu. Samo malo. Evo je. Piše Terzijska reka. Mislim, temac piše, temačka. U redu. Jer ovo Terzijska reka, da li je ona skroz... Ona je ispred, to je ta voda, ona je ispred Zaskovci, nego tako je napisano tu karti. Ona je ispred sela. To je ovaj del, ovaj kuće dole gdje ste prošli. Znači, do tih kuća je Terzijska reka, a dalje kako se izgirije? Zaskovačka reka je posle. Znači... Da. Jer tu prolazi kroz selo i posle je Zaskovačka reka. Ali pazi, ali ona je spojena... Spojena je s jedan potok od... Iza sela dolazi tuda. Isto iz planine. Znači, da razjasnimo. Od... ovog puta gdje smo mi smo ovim putem došli, dotle nosi naziv Terzijska reka. Odavde gore do njenog izvora nosi Zaskovačka reka. Da li je ona, ako sam te dobro razumio, znači ovaj drugi deo toka te reke ti kaže da se zove Zaskovačka. Zaskovačka, da. A mjesto gdje se nalaze vodopadi, jel možeš ovdje otprilike da, ako je ovdje izvor negdje, oni bi trebali tu da budu po meni negdje. Jest, tu bi trebalo. A to mjesto kako se zove? Znam da si... Pažar mjesto. To mjesto se zove izvori gdje su, to je pažar. Čekaj, samo malo da... Čudo da nema da piše, ali nije bitno.
ovo svinjarnik gdje piše, to je tam, to je dosta tam. Znači, pokaži mjesto gdje se nalaze ti vodopadi, od izvora, znači tu. Evo ovdje, tu su vodopadi otprilike. I to mjesto, ako sam te dobro razumeo, rekao si da se zove Pažar. To je sve ovaj deo tu. I vodopadi tamo, evo, znači to je Pažar. To. Znači, ovo mjesto gdje se mi nalazimo. To je Pažar. To je deo sela Zaskoci. Deo sela Zaskoci, da. Jer je cijela ona od ozdo do ovdje su Zaskoci, ili je ovo mjesto gdje se ti nalaziš i ovi vodopadi imaju naziv? Isto, u Zaskočku teritoriju, ali je mjesto Pažar. A sve to u Zaskoci spada, u Zaskočku teritoriju. Samo uži deo. Uži krug, to. Pošto smo čuli priču o izvoru, nadam se da će, znači, naše naredno putovanje biće da nas upoznaš sa izvorom te reke, pošto si ti odrastao ovdje i dobro poznaješ ove vodopade, ali možeš da kažeš od otprilike visine tih vodopada? Može. Pošto si, pretpostavljam, merio, a ja se nadam da će jednog dana da obezbedim kameru i jednog mog prijatelja koji će da dođe, alpinistu koji će da dođe, da sa ušetom da se spušta niz jedan od tih vodopada. Može. Kad to budemo radili, onda ćeš da... To su vodopadi pristupačni, sve, znači može da se... Ali možda otprilike koje... Može, to su vodopadi, oni su tri. Da. Da, tri. Znači ima onaj manji, pa veći, i najveći je gore kod one vodenice. Da. A koliko je njegova visina po tebi neko? Pa prije oko 50 metara. Onaj? Ona veći gore. Čugurski. Ne pričamo... Znači ovaj prvi vodopad koji ćemo sad od vodenice kad se spustimo, negdje je oko 50 metara. Oko 50 metara, od ono li vade pa dole. Znači kad idemo, spuštamo se dole, onaj prvi koji pada ovako. Negde oko 50. Ja bi oko 40-50 metara. Baš od one livade, znaš. Gdje baš, znači tu je cijeli, tako da je dole do uli gdje voda, gdje pada voda. Negde oko 50 metara. Pa 40-50, otprilike. Otprilike. Da. Sad mi reci kako je... A onaj drugi je dole, ja mislim da on je oko 30 metara. Onaj drugi, da. On je malo manji. Sad me još zanima zimi, kako oni izgledaju, mada ću ja to da... Zimi je romantično izgleda, to je baš ono... Priroda, super. Jer su oni pod ledom ili su delimično zaleđeni? Delimično su zaleđeni. Znači sada, kada posmatram vodopad sa prednje strane, on je delimično pod ledom. Pod ledom, da. Znači, ima, voda, uvek se voda vidi, uvek. Ima i deo leda, jer dosta je brzo, znaš. I onda, da li te niske temperature ne dozvoljavaju da se kompletna voda zaledi? Jest, ne dozvoljava da se kompletno zaledi. Zato delimično, ima i leda i voda. Odlično, znači imat ćemo prilike... Jer dosta je brza. Brze i onda ne može baš kompletno sve da se zaledi. Zbog brzine, jako su temperature... Niske, ne može da se kompletno da bude zaleđen. A koliko je znaju da budu zimi ovdje temperature? Do minus 20. Do minus 20? Do minus 20. I reci mi... Preprošle zime je minus 20, tačno bude. Minus 20. Čekaj, zimi može da se dođe pešice od ovdje? Može kad je sneg manji. Znači, čim je veći sneg, odmah stvara problem. I koji je vremenski period zimi najatraktivniji da se dođe, da bi se video taj led i... Pa, januar mjesec. Januar mjesec. Januar. Ili prva polovina februara. Znači, oni u tom periodu... U tom periodu. Već posle, druga polovina februara, počinju otapanje i temperature su nisu tako niske. Zato me zanima da znam da ako budem živ i zdrav, da prva polovina februara, da se vidimo ovdje i da nastavimo i da snimimo. Da, može nešto da se uradi. Znači, posle već počinje otapanje i ne može, taj led se slobodi. Reci mi još nešto da te pitam, kako
ti i tvoja majka i ovde porodica opstajete obzirom da ovde u blizini nema prodavnica, nema jednostavno kako se odvija život na ovom mestu. To mislim da je to jako interesantna priča. To je veoma interesantna priča. Da mi ispričaš, a kada budemo sljedeći put dolazili, onda ćemo da ispričamo, onda ćemo da snimimo kako se sprema hleba i kako vi ovde bez prodavnice, bez ičega opstajete. Mene zanima malo ta priča, mislim da mnogi ljudi ne znaju i pitaju se kako čovek na ovakvom prostoru gde ti je prvi komšija udaljen neki 150-200 metara, da, a onaj dole 2 km. 500 metra i tako dalje, kilometar. Kako vi ovde opstajete? Kako se snalazite sa hranom? Malo... Opstaje se, ali to na poseban način. Znači, u toku leta nabavke su bolje i povoljnije i sve. Kad dođe jesen, pred zime, onda se obezbeđuju veće količine. Proceniš koliko ti treba za zimu. Šećer, so, brašno, sve. Znači, to se u toku jeseni obezbedi dok nema snega. Dok ne pade. Kamionima, džipovima, autima. Znači, sve što je prilazno. E, znači, tu se obezbedi i brašno, i šećer, i sve za zimu. Obuća, odeća, sve. Znači, kad prvi sneg padne, ti si slobodan, ne razmišljaš, znači, o nabavci. Znači, tu ti je sve... Znači, praktično magacin. Napraviš magacin. Napraviš magacin za 3 meseca, 2-3 meseca. Više, znači, 3-4 meseca. Do 1. maja. Znači, evo, danas je prvi dan kamion izašao. Danas je 14. Da. Kamion je danas izašao. Znači, koji bi mogao da dotera sve što ti treba. Znači, praktično svu hranu, kao što mi svaki dan tamo idemo da kupujemo, vi ovde skladištite. Znači, krompir, pasulja, sve dalje. Što ti treba, brašna, ono što smo napomenuli, šećer, so, to se sve obezbeđuje u toku jes. I kako... Oktobar, mesec, novembar. Ili krajem novembra, do kraja novembra. Drugo, sad me još zanima, kako vreme zimi se provodi? Predpostavljam, sada imaš posao, ideš seći drva, ideš da krave, ovce, ne znam šta sve, ali kako? Zimi vreme najviše prolazi, znači tu ti je. Karte, televizor neki mali, koji slabo troši struju, ono što sam rekao na solarno plaću, ona je dole zakačena ispod kuće. Znači, to, do stoku, dok počnu naš ovo, jaganci, ovce da se jagnje, to je negde krajem januara. I posle malo bolja zanimacija i to, a do to vreme karte, televizor i tako to. Novine... Ti ovde nemaš struju? Nemam struju. I sad sam čuo si pomenuo da si napravio sebi solarnu... Solarnu ploču, jest. I taj sistem funkcioniše i preko zime ili ne? Isto. I preko zime leti bolje bi, jer sunčevi zraci su jači, zimi malo manji, ima slabije sunčevi zraka, ali odak manje uključuješ televizor i tako to. A sijelice što se tiče, to sveti nosta. Nema veze, dalje, zima dalje. Znači, sijelice nešta... One su štedljive. Imam 4 sijelična mjesta, do 5 tera. Znači, to možda sveti celu noć. Sve pokriva taj solarni sistem. Taj solarni sistem. I praktično ti ovde ne plaćaš struju, ne plaćaš vodu. Ništa, s te strane oslobodio. Zaista za... Znači, drugačije ne bi mogao. Svetlo ne bi mogao. Ima svetlo, ali onu lampu. Ali to je već vreme prevazišlo. Da. Deca, tamo, vamo. Znači, buka te naterala da razmišljaš o nekom alternativnom sistemu obezbeđenja. Da bi se zadržala deca u toku leta tu. Znači, problemi su rešeni, ono što se kaže. To govori da čovjek i u najsurovim uslovima može da se snađe i da preživi. A to samo može Srbin, izvini što kaže, niko drugi. Da, Srbin je sposoban da se snađe i tamo gde drugi bi rekli, ba ne, ja ti ja se pretim. I put smo napravili 2002. godine, to smo lično taj put napravili od svoja sredstva. Ovaj put koji mi... Da, od sela do ovde. Paco, ja neću sada da ti više... Inače, opstanka, ne znam na drugi način da bi bilo. Jer vreme se menja, promenilo se, niko neće ide pešice, voleo se vozi i bez put
Bolje mi je, teško je bilo. Mladog čovjeka, mi bi bili, ali mladog čovjeka ne bi ne terao. Aco, ja ti se zahvaljujem na ovom... Biće još tu i priče, ovo je samo uvod, ima puno interesantnih... Ovo je uvod, mi ćemo da nastavimo kad sljedeći put budemo vidjeli, znači, samo mi ostavi posle broj mobilom, da se dogovorimo za, znači, sljedeći moj dolazak, bit će, znači, sljedeći moj... Onako može kad god, nije problem. Ne, ali baš oko onoga ranije, da mora se, da bude. Da se ranije čujemo, mora. Da se dogovorimo i da ti budeš tu, da ja skupim grupu i da to organizujem, pa ćemo onda nastaviti priču. Aco, hvala ti još jedan puta na ovom dočeku i na gostoprimstvu. Mi sada idemo do viđemo vodopad, pa se vidimo dole. Hvala i vama na poseti i vidimo se dalje. Imaće puno detalja interesantnih i priča. Eto. I pozdravite društvo. Hoću. Sad mi spremi da sire da izađe. Ima, on je spremi. I u računa i ovo. Ideo sam ja s malo pre, ispomio se. Na računa i u računa i 100 dinara što što. Znači u računa i 100 dinara ovo što si nam dao. Nema, tako. Evo, dušo, samo da uzmem siri. Pošto prodaješ kamionima drva? 2100 metara. Znači, koji ga prodaješ? Bukva. A bukva, ne hrast? A hrast nema? Želim. Slabo je, ima ovdje najviše hrast. Ali ovdje najviše nema nije. Znači, bukva. I znači, tako im prodaješ? Isto i hrastovi. Ista cena? Isto. Možda nekih 100 dinara ovih prodaju na niže dvore. Više, ali to je to. Znači, malte ne isto. 2200. Može tako ili ne može, ali ja volim da budem korektan i volim da budem pošten. Znači, ne volim da se, pazi, pare su prolazna stvar. Ja ću možda jednog dana, pošto imam jako dobar džip, kad ga budem registrovao, da kažem Maco, Tanja, idemo sa mnom, idemo džipom do Ace, ovdje ću da nađem neki šator ili nešto i da provedem 2-3 dana ovdje. Jer meni se ovdje stvarno dopada. Svataš, imam džip, Grand Cherokee s kojim mogu da idem. Direktno gore do hotela. I meni je želja da... Čekaj, najčim Toyota na Cherokee. Prodao sam da ti kažem, ona je bilo mnogo loše vozilo, a sad sam kupio Grand Cherokee, čudo on vozi, dakle, ide gde pomisliš. Ja sad ove godine ne mogu finansijski da ga registrujem, jer će godine što ga registrujem. Pa njemu je registracija malo. I onda, znači ja sa tim... Dobro, ovo su male žipove. Ma ne, ovo su igračke, ma. Ovo ti kažem, to je igračka, ovo je čudo od vozila, ovo je jedan među najboljim terencima. I onda sa njim planiram, dođemo ovdje, mogu kod tebe da dođem, posedim 2-3 dana i odavde da... Ulogorim se ovdje, šator ću da nađem jedan da postavim tu, kranu tu imam, platim ti kranu, pođe žena sa mnom i da uživamo. Mišo, ajde, idemo Mišo. Idemo. Ajde, doviđenja. E. Doviđenja. Ajde. Da mi skupimo eskalimerije. Da. Ovamo idemo, ili ovamo? Tamo. Čekajte, samo. Tamo je reka. Tamo je reka. On ima voditelja. Nemojte promašite, pa posle ću da budem ja kriv. Može, najde. Ne, ovaj jedan voditelj je bio. Plavi. Nego zaboravi se kad se ne dolazi s tomu. Pa da ti kažem, ja kad sam dolazio juče sam dobro gledao da ne promašim stazu. Dobro se. Znači, vidimo se. Ne, u kojoj
koje vreme otprilike dođe? U koje vreme taj vreme otprilike dođe? Pre pet. Da ti kažem, mi svi sad idemo, nećemo da se zadržavamo nigde. Samo idemo, viđem i ja više nikako snimanje ne planiram. Da se on ne zabavi za autobus? Neće. Znači dole kod kombi, otprilike... Oko pet. Ja ću krenuti. Ti ako stigneš pet. Ja ću krenuti i četiri. Jer pazi, ja ne planiram ništa da... Čekaj, ništa. Dobro, dok mi tamo...